To je poklon za vas i to poklon koji je vrlo prigodan, možemo da kažemo, a to je MT apsorber, pogotovo aflatoksina, malog molekula, jer pričali smo o tome. Imate više kategorija mikotoksina, male molekule, srednje molekule i velike. E, pa ti mali, to je aflatoksin i zbog toga je on inače i opasan. Postoje, naravno, parametri, malo ljudi to zna, pošto svi pričaju o tom aflatoksinu u mleku i tako, to je bila neka napumpana priča od pre par godina. U svakom slučaju, on je najmanje zapravo opasan za preživare, ali lako prodire u mleku u proizvod. Najopasnije za živinu, u Americi za finisher brojlera, mislim da svega ide 20 pikograma se to uhvati da sme da bude maksimalna, uvek se računa maksimalna dozvoljena doza. MT je specijalista, najbolje to potpisuje ovaj iz Olmiksa, može da pokupi mikotoksine iz bilo kog hraniva. Pričali smo i o doziranju po životinji, po toni ide oko 2 kilograma, možda bi to bilo pametnije nego kilogram i par, nije baš godina redovna, očekuje se veći priliv aflatoksina. Ne zaboravite, on je pre svega specijalista, doktor za aflatoksin, postoje skuplja varijanta za ohratoksin, za T2, za zeralenon, za vomitotoksin, sad ne mogu se setiti jednih 10-15 mikotoksina, postoje neke druge varijante MMS koje do duše više koštuju, ovo je jeftino. Ružni džak, verovatno niste videli, loši je dizajniran, pa to ja mislim da bi ga ja bolje nacrto nego što je taj, ali je sadržaj dobar, sadržaj je specijalno termički obrađena glina, klinoptilolit, tako nešto se zove, najčistija koja postoji iz Francuske, ovo je francuski proizvod, znači koji možda pokupi najviše mikotoksina. Ko se prvi javi na broj telefona i odgovori tačno, navede makar jedan mikotoksin, dobije džak od 25 kila, što uopšte nije tako malo, ako to redovno tretirate hranu, znači uhvati se, možda ja grešim, ali za 10 tona hrane, tako da nije oko 10 tona hrane. Tako da je to dosta velika količina. Ne zaboravite, dakle, brojler i, što kaže ja moj bivši profesor Palić, kao taksimetar kod kucava, tako uginjavaju od mikotoksina. Kod krava se čak to i manje vidi aflatoksin, on dovodi do pada imuniteta. Duga je to priča. U svakom slučaju pozovite, dobit ćete jedan džak ko se prvi javio i rekao makar jedan mikotoksin. Mi idemo dalje. Da kažemo, kasnije ćemo da idemo na neke fantastične video snimke, da vidite kako meša IMT 539. Ali tome ćemo kasnije, kao i turbopunjačima i modernim motorima. A sad idemo na drugačiju priču, idemo na ratarstvo. Porodica, kakva sjajna porodica, kakvi sjajni ljudi, sa rezonom, kako da se bave poljoprivredom, ne pohlepno, ne sva zemlja da bude njihova, nego koliko njima treba da čovjek može da živi od ratarstva normalno i da unovči svoj proizvod. Puno pametnih stvari može se naučiti od ovih ljudi.